Peco! Gde ćeš, legendo? Ajde, legendo. Ajde, možeš. Samo... Kad nisam bilo u kodnici, ali zato su primalo u paru, druže, dobro mi je bilo. Ali nama je bilo fora da se trkamo, ne, zato što mi je kao... Prvo, prošle godine Milica i ja u isto vreme uletjela u prodavnicu. Da, evo ti voda, to ti je bitno. Ne curi, nego je tamo sam ja, kako sam prosipala. I koliki je, znaš koliki je ogromno. Odvratno. Ogromno, uvek, na uvo mi se pojavio. Možda nam samo... Me ne bi dobro bilo. Ja ovako, kažem ti, ona na krevet, ona skoči i ovde. Mislim da se upleo. Daleko. Moram da je zabodem, a ono odmah ti... Ne daj Bože, odmah mi je peknuo, ne bi znao gdje. Peknuo. O jebemo, Miše, moguće da bi ga peknuo. A ljubav bi mi tako kažemo... Pa bi ga peknuo, majko moja, mi joj... Pa kako tako? Pa kako da ga pekne? Kako da te pekne strši? Zamisli da te pekne, pizdaj mu materina peknarska. Evo ti i ovo, i parfem, da ti ne donosim, vala Filip ima neki parfem, da dopisneš da sad moram ići u kuću puk parfem. Ne donosim nekako... Ljubavi, ljubavi, prelijep ćeš mi biti, bit ćeš mi ljepši od mene. Dobro bre, nekaki. Znate, ove su tamo. Ako ti ja kažem, neću ove da nosi, široke su ti ovdje ko deda si. Ljubavi, obožavam te. Obožavam te. Ove ti najbolje stoje, poslušaj svoju anđu. Iako je nekad malo nenormalno. Poslušaj me, znači fino posloži, nemoj da mi se to zgužva. Da mi budeš, znači on. Hajde uzmi kajš, radi nešto pametno. Gdje ti je kajš? Backend. Sve ću da uradim za moje sunce.